Motivaciona biobašta sastoji se iz zona, dinamika i permamodela. Na osnovu vaših pitanja zaključila sam da vas zone prilično zbunjuju, pa sam za sve vas pripremila ovakvu jednu šemu na osnovu koje ću vam pokazati rotaciju zona kroz sezonu. Rotacija zona kroz sezonu je jako važna zato što ćete najbolje razumeti da jedan isti projekat ili plan bašte možete godinama da postavljate na istom mestu uz rotaciju zona. Za početak je potrebno da vas podsjetim šta su to zapravo zone u bašti. Zone u bašti vam štede novac, štede vreme, fokusiraju vas na ono što treba da uradite i idealne su za sve nas koji smo jako zauzeti. Zapravo, fokus na sadašnji trenutak, fokus na aktivnosti i organizacije u bašti se najbolje rade putem zona. Kao što vidite, ovo je ogromna bašta, ona ima 98 permamodela, ali ja sam u zonama i meni je vrlo lako da je postavljam. Na pitanje da li su zone neophodne u bašti, nisu neophodne, ali ako želite da postavite jednu veliku baštu, možete da postavite u celosti i da radite po svim mogućim permamodelima ili gredicama i to će vas prilično frustrirati. Ako postavite u zonama baštu i u okviru tih zona imate neku jaču dinamiku, vi možete i sa manje gredica da berete pune korpe hrane kao i iz jedne velike bašte. Zone su definisane u temama samih analiza, pa tako u jednoj motivacionoj biobašti imamo nekoliko vrsta zona i to je nešto što vam je napisano i u svakom nedeljniku i stoje kao nekakve skraćenice kao što je RPZ, JZ, KPZ. Dakle, imamo ranu prolećnu zonu, kasno prolećnu zonu, prolećno-letnju zonu, jesenju zonu, zimsku zonu i zonu pinciranja. Sada ćete ih praktično videti u bašti. Prva rano prolećna zona postavlja se za kontinent od 1. marta i sada ću, da ne bih puno informacija davala i da ne zbunjem sve vas, govoriti samo one termine koji su vezani za kontinent, jer ja radim po programu za kontinent. Nalazim se upravo na mestu gde je u rano proleće postavljena rano prolećna zona. Ona ima svoju rano prolećnu tematiku. U pitanju su kulture koje se seju ili sade od 1. marta, presađuju se samo neke vrste mahunarki koje radimo kao presadu. Postavlja se 1. marta, 1. aprila kada ubacujemo decembarski i januarski rasadnik. Ja se s razlogom nalazim upravo ovde zato što želim da vidite odmah tu rotaciju zona. Zapravo na rano prolećnoj zoni se postavlja jesenja i zimska zona. Kao što vidite, jesenja i zimska zona su ovde postavljene. Kada govorim o zimskoj zoni, vidjet ćete već kada vam budem objašnjavala šemu da to samo zavisi od koncepta same ranoprolećne zone. Sve ono što u sebi sadrži ranoprolećni i brzi uzgoj koji vas vodi u prolećno-letnju zonu zapravo u sebi ima koncept zimske zone. Dakle, ovo je nekada bila, na početku sezone, moja ranoprolećna zona, sada je jesenja zona. Na ovim gredicama nalazi se kasno prolećna zona. Kasno prolećna zona je, kao što vidite, konvertovana u jesenju i zimsku zonu, u zavisnosti od toga kada smo izvadili krompir ili skinuli tikvice, sklonili mahunarke, jer to je koncept kasno prolećne zone. Kao što vidite, kasno prolećna zona se u jednom projektu motivacione biobašte i dalje uređuje zato što se na njoj nalazi kompletan koncept zimske bašte. Ovo je prolećno-letnja zona. Prolećno-letnja zona na sebi ima kulture duge vegetacije. Sve te kulture će ostati u bašti do prvog mraza. Dakle, tu su nam paradajzi, paprike, patliđani, da ne nabrajam šta sve, u mešovitoj sadnji sa drugim kulturama. To znači da nam ta zona ostaje do prvog mraza aktivna. To znači automatski da se prolećno-letnja zona zatvara. Dakle, vi kompletnu ovu gredicu na kraju sezone samo oborite, zatvarate i pripremate za novu sezonu. Deo prolećno-letnje zone je i zona pinciranja. Zona pinciranja se odnosi na sve ono što je duga loza i što zahteva pinciranje loza, kao što su dinje, lubenice i tikve. One se kod mene nalaze na travi, ali zapravo ono što želim sada da vidite jeste jednu veliku razliku. Recimo, ova zona pinciranja je potpuno zapuštena. Malo održavam staze koliko mogu da prođem, uopšte ne uređujem permamodele. Čekam da one završe svoju vegetaciju i da uberem plodove i da završim sa ovim. Na ovom mestu želim da vidite prednost zona.
Kao što ste malo pre mogli da vidite, jesenja zona i zimska zona, nekadašnja ranoprolećna i kasnoprolećna zona se uređuju. Tu zalivam, tu sadim, tu se kreće kompletna moja aktivnost i organizacija dalje, dok na ovim mestima samo treba da uberem plodove i to već odavno ne radim ništa na ovim površinama i to je velika prednost zona. Naročito ako imate onog perfekcionista u sebi, kao što sam ja imala na početku, pa sam se trudila da kompletno ova ogromna bašta uvek bude sređena, da uvek bude sve detaljno malčirano, da nikada nemam ovako neke zapuštene zone, to je meni oduzimalo jako mnogo energije i zato je nastala motivaciona bio bašta, odnosno bašta za one koji nemaju puno vremena ili za zaposlene ljude. Zato što polazimo od osnovne pretpostavke da ovakva bašta ili bilo koja bašta ne sme da bude samo za one koji imaju vremena, koji su nezaposlene ili koji su u penziji sada, pa imaju vremena da se posvete bašti. Ova zona pinciranja, tu ću pobrati plodove, tikve, dinje koje treba da sazreju, lubenice koje su sa druge strane, vi ih sada ne vidite i ja to samo zatvaram. Ja ću to zatvoriti, malčirati preko, stavit ću određeni sloj sena i to čeka narednu sezonu, a sada ćete vidjeti i šta će biti postavljeno na toj zoni. Sada ste mogli da vidite da postoje neke zone koje su skrivene u projektu, odnosno koje su skrivene u samim planovima analiza. To su takozvane analize gredica. Jer ono što je vidljivo vama u bašti u određenom delu sezone jesu zapravo ranoprolećna, kasnoprolećna i prolećna letnja zona. To je nešto što postavljamo od 1. marta do recimo kraja maja. Mi smo tada postavili kompletnu baštu, jer kada zamislite jednu ovakvu baštu, ovo vam je školski primer projekta od 100 kvadrata koji ima 18 permamodela. Do kraja juna svi permamodeli su angažovani. Mi smo ubacili sve rasadnike, decembarski, januarski, februarski, martovski, aprilski rasadnik. Sve je to ubačeno u našu baštu i mi smo završili setvu sezone. Sada se zaustavite na toj slici. Na tom mestu završavaju zemljane bašte. Upravo zbog toga što su na tom mestu završile zemljane bašte se sada zatvaraju. Ljudi kupe svoje plodove, uzimaju sve iz bašte, zatvaraju, zaoravaju ili kako god već treba da urade. U rano proleće se ta bašta freza i u bašti nema ničega. Eventualno neko posadi salatu i ozimi beli i crni luk. Razlika između zemljane bašte i motivacione bio bašte jeste upravo ono što je skriveno u tom planu. To su jesenja zona i zimska zona u kojoj nas vode majski i julski rasadnik. Dakle, ono što ste mogli da vidite, a i znate svi vi koji pratite naš YouTube kanal i program, prednost zona jeste što smo mi u kontinuitetu setve i sadnje, što zone vama zaista štede vreme, pa štede vam i novac, zato što nabavljate materijali ili resurse samo za onu zonu koja vam je potrebna, jer recimo jedan kompletan deo zone mene ne zanima do ranog proleća, ja se time neću čak ni baviti. A onda u rano proleće dolaze neki novi resursi, pa ću ih imati za postavku svoje zone. Najveća prednost jeste kontinuitet berbe, postavka zimske bašte. Svima savjetujem da pogledate prethodnu epizodu jer smo započeli novi serijal koji se zove Zimska bašta, pa možete da vidite koliki je moj plan zimske bašte. Jer svi vi možete da imate berbu sveže hrane iz vlastite bašte u kontinuitetu. Ali je sada današnja tema epizode da vam pokažem ovu šemu i da vi jasno razumete kako se radi rotacija zona u bašti. Ovo je školski primer projekta od 100 kvadrata koji se sastoji od 18 permamodela. Njihove brojeve imate ovde u samim ćoškovima. Svaki projekat ima određene zone i broj permamodela koji pripadaju zoni. Tako da rano prolećnoj zoni pripada 6 permamodela. Možete da vidite gde je postavljena rano prolećna zona. Takođe možete da vidite ono o čemu sam sada govorila, da se smena kultura na rano prolećnoj zoni ovako upravo odvija. Imamo zimsku zonu ili jesenju zonu. A šta nam je konkretno jesenja zona? Ona je samo predkultura za zimsku zonu. Što znači da u rano proleće počinjem na ovom mestu, napravim krug i
u zimskom periodu vraćam se na isto mesto. Zašto je to važno? Rano prolećna zona je uvek najugodnija zona. Blizu je voda, ugodno se osjećate za kretanje, ne gubite puno vremena. Dakle, mnogo je važno kako se osjećate kada je u pitanju rad u toj zoni. Na isti način se vraćamo u tu ugodnu zonu, jer u zimskom periodu takođe imate obaveze samo oko ove zone. Na ovaj način mogli ste da vidite da imamo jednu rotaciju zona u bašti. To je ono o čemu vam stalno govorim na konsultacijama, bilo live ili na nekim predavanjima koje držim, zato što je jako važna ta ugodnost. Svaki put kada se postavi projekat i kada treba da počnemo taj projekat, ja baštovanima kažem da je potrebno da oni dođu na površinu gde postavljaju svoju baštu i da sami osete gde im je najugodnije, gde im je najbliža voda, gde će postaviti svoje stolice, gde treba da sednu, da odmore, zato što postavka zone treba da bude uživanje, treba da protičete sa svojim biljkama, zato i postoji zona. Ne da uđete i na brzinu, u nedostatku vremena, samo nekako pobacate te biljke ili ih posejete. Vi treba u ovom procesu da uživate i to je ono što vam obezbeđuju zone. Ono što ste dalje mogli da vidite jeste kasno prolećna zona koja je kod mene već angažovana kao zimska zona, jer jesenna zona nam je samo predkultura zimskoj zoni, i prolećno-letnja zona. Prolećno-letnja zona je zapravo polovina bašte kada govorimo o jednom projektu od 100 kvadrata. Kao što vidite, prolećno-letnja zona se uglavnom zatvara, samo ostaje angažovana na jednom mestu. Objasnit ću vam kasnije zašto. Ona se zatvara da bismo mogli da radimo rotaciju zona u narednoj sezoni. Sve ovo što vidite crnim slovima odnosi se na prvu sezonu. Zvaćemo je sezonom 2026, recimo narednom sezonom, i ovo vam je kompletna postavka zona za projekat u 100 kvadrata za 2026. godinu. Kada sam počela da se bavim baštovanstvom, ništa o tome nisam znala, imala sam samo jaku volju da se bavim baštovanstvom. Recimo, nedostajalo mi je svo ono znanje koje imam danas, pa makar u malom procentu. Kako se sade biljke, koja biljka ide u paru, a koja grupno, koja se biljka orezuje pre presadnja, na kom razmaku idu biljke. I zaista u tom trenutku bi mi puno značilo da je postojao neko ko bi mi stajao nad glavom i govorio šta zapravo u bašti treba da radim. Mislim da je to potrebno svakom početniku. Što se tiče mene, ja sam imala neke mentore u okruženju, u pitanju su lokalne babe i bio je tu neki deda. Ja sam se trudila od njih da učim. Zapravo oni su imali dovoljno vremena da dođu u baštu, da mi pokazuju, ali nisu imali ne to znanje, već način da mi prenesu znanje. Jer da biste mogli da prenesete nekom znanje, zaista morate da imate veliko iskustvo u radu s ljudima. Pa recimo, pola toga što su one govorili nisam razumela ili su uvek propustili da mi kažu neke bitne stvari. A danas, s obzirom da imam 15 godina iskustva u radu s ljudima i 1250 ljudi je na platformi, ja držim zapravo 4300 konsultacija godišnje. To je jako mnogo interakcije sa ljudima. Znam da početniku moraš sve da kažeš. I to je ono što kažem uvek na početku konsultacije. Ništa se ne podrazumeva, ništa se ne očekuje. Ja nemam očekivanja da baštovani koji dođu na konsultacije znaju bilo šta, čak i da prepoznaju kulture. Jer najveći problem u interakciji i u svemu ovome, ono što mi je iskustvo pokazalo, jesu očekivanja. Ja očekujem da neko nešto zna, a taj neko zapravo nije dobio važnu informaciju. I tako vam je išlo moje učenje o baštovanstvu. Recimo, to najviše poredim sa onim učenjem o pletenju, kada sam učila da pletem čarape. A na meni je radilo nekoliko baba, zato što su sve imale drugačiju tehniku rada i pola toga nisam razumela, jer tu postoje nekakve reči kao što je dopleti, pripleti, ništa od toga nisam razumela, zato je mnogo njih radilo na meni da bih ja savladala da pletem te čarape. Ja sam danas zahvalna svim tim ljudima koji su uložili vreme da me nauče da se bavim baštovanstvom. Jer ja moram da kažem da sam nakon ovoliko iskustva, ovoliko vremena u radu s ljudima, interakciji koja je kreirala dalje moje planove, došla konačno do savršenog projekta. Taj savršeni projekat je jedan
kako bih rekla, izum, kome se toliko radujem. On je trenutno smešten u posebnoj fascikli, zato što ga čuvam kao nekakav gral koji sam pronašla i tačno znam kako se osjećaju ljudi, oni izumitelji, čije izume mi danas koristimo. I znam da će motivaciona biobašta u budućnosti da promeni svest jako mnogo ljudi, zato što sam konačno kreirala projekat koji može da funkcioniše i bez mene. U pitanju su projekti, odnosno zone, koje se kao sat rotiraju. Znate ono, kada imate časovnik, pa morate neki zupčanik da popravite uvek. Ja sam konačno, nakon toliko interakcija, toliko konsultacija, povratnih informacija i popravila svaki zupčanik i došla do projekta koji savršeno radi. U tom savršenom projektu nije samo isplanirana jedna sezona, odnosno jedna berba u sezoni koja recimo počinje, ako postavite 1. marta, počinje već u aprilu, već je isplanirana i naredna sezona. Pa recimo ako je pod crnim sezona 2026, ova siva sezona je 2027 i u potpunosti je isplanirana rotacija samih zona. Pogledajte sad kako se odvija ta rotacija. Na ranoprolećnoj zoni nekadašnjoj, koja se završava zimskom zonom, postavlja se prolećno-letnja zona i zona pinciranja. Vidite gde nam je bila zona pinciranja, a gde se zona pinciranja nalazi sada. Zapravo o čemu se ovde radi? Ako govorimo o sezoni 2026 koja završava tom zimskom zonom. U zimskoj zoni se vrlo često nalaze biljke koje jako dugo plodonose u rano proleće. I nekada se upravo na zimskoj zoni postavlja rano prolećna zona. I to je taj zupčanik koji sam promenila. Zato što u rano proleće mi iz te nekadašnje zimske zone zaista imamo obilne berbe, zato što imamo tu zaista spanać, rukulu, kupusarice koje se dugo jedu i prosto tehnički nije u redu da tu postavimo rano prolećnu zonu. Zato toj kompletnoj zoni, nekadašnjoj zimskoj zoni iz 2026, u 2027. godini dajemo puno vremena da plodonosi pa tamo do maja kada se postavlja prolećno-letnja zona. Jer se prolećno-letnja zona kompletno postavlja od istog datuma, od 1. maja. Do 1. maja sve što se nalazi u nekadašnjoj zimskoj zoni će procvetati ili ćete pojesti. I taj zupčanik ovaj projekat čini savršen. A rano prolećna zona i kasno prolećna zona su već koncipirane. Vidite ovde i to ozimom sadnjom. Vidite, ova analiza 10, prolećno-letnja zona, prelazi u jesenju zonu. Iz jesenje zone u ozimu sadnju krompira, a ozima sadnja krompira nam je kasno prolećna zona. Sa ove strane imamo ozimu sadnju belog luka i setvu graška i to nam je rano prolećna zona. Imamo jedan potpuni novi početak. Na ovaj način stalno rotirate zone svake godine, dakle polovina gredice se stalno rotira i na ovaj način jedan te isti projekat, odnosno plan bašte možete da postavljate svake godine na istom mestu. Pa recimo ako imate dobar plan bašte, on je dobro nasleđe i onda pomislite da jednog dana možda vaše dete želi da se bavi baštovanstvom, imate jako dobar plan bašte koji funkcioniše kao sat koji može da dobije u nasleđe. Ne moraju svi da imaju nekako teške početke, ne moraju svi da traže informacije po internetu, nego mogu da imaju sve informacije na jednom mestu. Zaista je važno da pre nego što postavite koncept smene zona, odradite dobre analize ovih gredica, jer svaka analiza mora da funkcioniše kao sat. U ovom savršenom projektu sve funkcioniše kao sat. Rano prolećna zona smenom kultura, zapravo afinitetom rasta biljaka, dužinom vegetacije, plodoredom vas vodi kao da plivate kroz zone tačno do jesenje, odnosno zimske zone. Prednost zoniranja bašte jeste što se sa malog prostora, dakle uvek se vraćam na one zauzete ljude koji nemaju vremena da obrađuju ogromnu baštu, sa malog prostora, sa manje rada i uloženog vremena možete proizvesti 70% više hrane, zato što je prosečna dinamika nad celim projektom dinamika 6.
Za sve vas koji želite detaljnije da pogledate šemu koja se zapravo nalazi originalno u boji, možete da pogledate u nedeljniku broj 46, zato što sam upravo pisala o ovoj temi i tamo smo postavili šemu. Nedeljnik je za sve vas koji se niste prijavili za čitanje nedeljnika dostupan do ponedeljka. Dakle, ako se sad prijavite, možete dobiti nedeljnik broj 46. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu. A sve vas pozivam da pogledate naš novi serijal, u pitanju je Zimska bašta i prvu epizodu.